Popunili smo anketu, Bluetooth i mobilne podaci, lokaciju. Ali do Iska idemo. Idemo u Iska. Sve isprštalo. Evo, ćao ljudi, došli smo u KFC. Tesco shopping centar i unutra je KFC. Ono, prione na posao, da se častimo. Znači, dobili smo ovo sve. I plus, popunili smo anketu i dobili smo jedan box sa još 5-6-7 krilaca ovakvih. Da, super, znači ljudi imamo bukvalno hrane za 4 osobe. Da. Alavi. Aj, čao. Znači, ovo govno. Paketa, to je govno veliko. Naručio sam nešto, stojim ovdje pola sata da otvorim to govno. I mobilne podace treba da upališ. I sam uzeo. Bluetooth i 300 čuda, da. I Bluetooth i mobilne podace, i lokaciju, i pare da im pošalju. I da napiše od prababe ime. Babino ime, da sam se setio. Baba, izvini. Ajde. Ajde. Evo ga ovaj paketa, to je slovački ovaj. Za podizanje ovih paketa. Da otvorim ovaj paket. Znači nisam stigao pre, ali sad ću da sve. Gledaj, na kraju. Skalperita. Znači da imamo šta se ja to naručio. Ali ga upakovali, Allegro nam poslao ovo. Allegro SK. Allegro SK, znači slovačka neka firma. Brate mili, ne verujem. Pazi, piše moje. Se vidi da piše Anđelković? Da. Svaka im čast. Top. Pogledaj, naručili smo štekere. Ljudi, fenomenalno. Znači, ovdje je još bolje. Pogledaj. I čak ima logo. Da, predivno. Izgledaju ekstra. Crni su sa zlatnim ovim okvirom. I gdje mi je prekidač? Jedan prekidač treba da bude, evo ga. Isto i on ima ovo. Brate, ja sam oduševljen. Allegro SK obavezno kupujte. Pogledajte, ima svašta. Šta radimo, majstore? Čukali smo tiplovi ovdje. Dobro. Za policu. Da. Sad ćemo još jednu postaviti. Ljudi, moj muž dok je otvarao farbu, znači sve isprštalo. Znači, bukvalno ovdje po podu samo ljubičasta boja. Da, to nisam vidio. Mi sad ovu policu što smo bili kupili, da hoćemo da prefarbamo u ovu ljubičastu. Evo, majstor se je presvukao. Zato što, evo ljudi, samo da vidite dole. Evo ga pod. Katastrofa. Puklo, brate, ovaj poklapa svoje puklo, brate, uskočili. Da. Nismo to snimili. Nismo. Mi smo mislili da radi kamera, ali nije radila. I čao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Mora da idemo do Iska. Da kupimo komodu. I možda još nešto. Možda do pepka i tako dalje. Ali do Iska idemo. Ono, brate, ovdje skačem i ovo. Evo je. Brate, ljudi, danas je nedelja. Pogledajte Bambi kakav. Znači, prljav. Povuci ruku. Nemoj samo da piše. Joj, baš. Katastrofa je. Još ga nisam opao. Jer prošli put kad sam ga pravo, kiša je pala. Idemo u Isk. I šta tražimo tamo? Jednu policu mora da kupimo. Inače ovdje u šali ima svašta nešto. Dračik za igračke, decu, gej, pepko, Isk. Ljudi, ušli smo u Isk. Moram tiho da pričam, ne znam da li zabranjeno snimam. Ova mi se dopadao, malo više mi se dopadao. I još jedna ima. Tamo. Znači, 195 evra, ali full, trifi, opice. 10 dubina. Perfekt. Ono tipa za stvari i za TV. A
na druge tamo dalje. Evo vam mi se sviđa isto. Ovo je full. Znači ona je 175 €. Malo je manja od one, ali je full. Ovo je gore da ne pričam. Ovo je još žešće. Znači prodali smo 10 pari patika do sad. Ne može se odluči koje su dobre. 10. Šta se smiješ? Pogledaj ovdje. Hrpa patika. Još sam morao da odnesem 4 patike. Se čuje baš, moram tiho da pričam, ne znam da li dozvoljeno snimanje. Ona je spala. Dobro. Ajmo da pupi vrata lika. Spala. Da, čovjek. Hej ljudi, izradi nas čovjek za onaj policu. Išli smo u Isku da vidimo i svidjela nam se jedna, ali nema na stanju. Nema na stanju. Mora se čekamo bar 15 do 25 dana. Tako, mjesec dana. minimum mjesec dana. Tako da mora čekati. Ali dobro, naručeno je. Naručili smo, čekamo. Ali dobro, pomoći ćeš da soba da sluši. Ovdje će mnogo predaje završeno. Pa dobro, ali taman će da dođe kad bude završeno. Da, taman da uklopimo. Ali smo nešto kupovali. Gluposti. Gluposti, kao i uvijek. I patike tvoje, evo su patike. Evo su patike, izdaj ih mana. Da. Da, neće da ga pere. Neće. Malo, samo da ga osveži. Da, samo da ga osveži. Samo će malo da ga opere za 50 centi. A pita, jel imamo evro u kolima? Samo malo, 50 centi, ali mi treba evro. Pa poslije evro i po... Ećeš još? Ećemo još, je li gotovo? Gotovo. Da li moguće? Ljudi, evo je farba. A majstor i ja... Da, šta radimo? Šta će da farbamo, šta neće farbamo? Da. Ovo ispod trake, to je farbamo. Jeste, 100%. A ovo što je bilo, to će da farbamo. Da. Ali se vidi. Dobro jutro, majstore. Dobro jutro. Šta radimo danas? Završavamo se farbom. Da. I kada ovo završimo, ali dinamično. Da, konačno. Biće ovo divno. Kako vam se sviđa boja, pišite u komentarima. Da, i vidjet ćete sljedeći svi kada budem završio taj izgled. Da je perfekt. Dobro. Kaže, i šarolica. Ljudi, da god zetimo. Pogledajte ovo. Wow! Dobro jutro ljudi, zima. Zima ljudi. Da, zima. Danas moramo da kupimo lajsne. Pošto nisam kupio lajsne kad smo išli za kablove, da? Znači kad smo išli za kablove, nismo kupili lajsne. Sad moram kupiti lajsne. Ajmo. Lajsne i zavese. I zavesa, da. Prljav je, opet, vidi ga. Sprema se za kišu, tako da. A sprema se za kišu, znači da vam okrenem vam da vidim da li vidite. Ne znam da li vidite. Onaj crni oblak samo. Crni oblak, onaj iz vašeg dola. Ajde, idemo da kupimo. Ljudi, upravo smo uzeli zavese. Samo mora se čekamo da se porubaju. Znači, 2-3 dana će da ih porubaju. Inače, to je u šali, to dozvoli. Metrovi abitovi tekst. Metrovi abitovi tekst. Ne možda zamislite šta si ima. Ubacit ćemo par sličica. Ljudi, nisu vam rekli, najžešća je prodavačica. Ona priča. Naš ekipa. Da. Ladno, ne perfektno. Igrala je rukomet u Hrvatskoj. Bila u Puli, Mariboru. Mariboru. U Zagrebu. Igrala 3-4 godine rukomet. Davno, ali zna. Srpski ljudi. Priča znamo srpski. Da? Super. Ne možda prođe dan da mi prođemo ovdje, a da ne uzmemo kebab. Kod ovih braće Makedonaca. Da znate. Ja nisam siguran. Kad su ove dvije žice, ima ove dvije žice. A znaš što radiš? Gole žice? Pološ. Ljudi sve zna, znači sve zna. Ja sam se udala, brala je premija. Ovo smo postavili. Sad idemo ovo. Jedina možda zamjerka što malo se odvojili u zida. Znači jedina mala zamjerka. I staviš ovo. Onda ovako ide. I već samo palimo se igrač. Bravo! Ljudi,
Ako vam se sviđa, pišite, lajkujte. Čak ima i mali logo, vidi. Super su. Mnogo mi sviđa. Mnogo mi sviđa. Majstore, recite nam šta je sljedeće da radimo? Da sve ove neurone izbacimo nakon da radimo lajste. Dobro. Danas lajste. I kao što vidite, prekidače i štekere će postavimo postaviti. Ako vam se sviđaju prekidače, vi lajte. I pišite šta mislite o ovakvim prekidačima na ovakav zim. A šta mislite, je li dobra kombinacija? Ja mislim da je savršena kombinacija. Meni je savršena. I ljudi došli smo na lajste. Vidite, spremno tekot na lajste. Ovako su zaletili. I mogu da vam kažem se da perfektno. A ti se sviđa? Da. Kupili smo uglove, kupili smo nastavce. Perfektno izgleda. Ljudi, to otprilike tako izgleda. Štekeri su tu. Čekaj, kad mi išla. Evo je. Postavljeno. Sutra stiže zavesa. Znači, perfektno. Radijator sam vratio, krevet tu. Vidi štekere. Pogledaj ga. Jebe kevu. Evo sam ja. Moram ovako. Ljudi, like, share, subscribe.